Kako ćeš ti danas? Kako ćeš ti, baby, danas da se snađeš s obzirom da si kao svežo udata, gospođa, pobegla od Nedinog ručka? Moj muž i ja smo se dogovorili šta ko radi, opušteno, fair play, tako da pretpostavljam da će tamo biti sve u redu, možda me nešto i sačeka. Opa, ja sam ovdje ipak na gošća, početku, ovo je važna stvar, tako da on će... Gde si ga našla? On je našao mene. Mislim, ja nisam nešto baš vrednica. Znači, ja se tako neki da me sačeka kući s ručkom, molim. Strpljenje, vera, nisam ja nego da će... Ja se prijavljujem odmah, evo, slobodno. Vesna se prijavlja. Ne moram da brinem o tome, da, hvala Bogu. Dobro, znači, hoće i da pomogne i da skuva i da te sačeka i sve. Pa ja mislim, su one godine zgodne u toliko što zaista, ako su one važne stvari pitanju na pravom mestu, onda je sve ovo ostalo vrlo moguće. Evo, ja sam živ primjer u našem okruženju dva para naših prijatelja koji su tako par godina bili zajedno, su odlučili istu stvar i kažem, bit će mi drago ako eto, žene nastave da veruju da prava stvar i čovjek postoji, jer ja mislim da za svakog od nas ima negde par, samo je pitanje strpljenja, nestrpljenja i takve stvari koje ponekad uhvate žensko ćud. Ali evo, ja sam, kako da kažem, da ne si dokaz, kucaju drvo. Evo, tu nega kucnem, pošteno. Zahvaljujem se, puno.